Zamah, udarac, izmah. Radi, savi kolena. Znači, ti bi da budeš kao Ana i Jelena. Pa može, kada platiš članarinu, znaš. Tata, jer imaš 200 evra, treba mi za tenis. Nemoj lupaš vratima, nemoj lupaš vratima, bre, au! Vrata, bre, u redu je, Šta je u redu? Nije u redu, bre. Your friend kissed Daddy also. Šaljem mu poljubac. Gde mi idete? Nemaš prava da mi ga uzmeš. Pičko jedna nesposobna! Ubiću se večeras. Pomeri se malo. Trno mi noga. Ne. Neću da pipam, ništa. Samo da gledam. 5 minuta i idem. Genijalno, tata, genijalno. Ćeš da mi daš pare za film?